Ja sam Zuković Fatima, majka sina Ejupa. Jutros u neko vrijeme prije 6 sati u našu kuću su specijalci razbili vrata, s tim da sam ja mislila da je zemljotres i pitala njih šta je ovo, jel ste vi spasioci, gde mi je muž? Zato iz sna je bilo posle sufura. I pitala ih je, oni su išli unutra i bacili me od stepenište i rekli sad ćete vidjeti šta je ovo i šta će biti. Pitala sam ih gde mi je muž, kaže koji muž, gde tražite muža? Popeli su se gore, udarili su me rekli mi lezi i udarili su me preko ruku, onda preko nogu isto su me izudarali i ne mogu gore, ne mogu. I izudarali su me i krenuli ka sinovoj sobi, razbili su vrata i kod njega. Snaha mi je izletela, ja sam rekla nemojte mi Snahu, ona je vrištela, nemojte mi muža. I oni su ga ruke na leđa, ni stepenište na niže otišao je. Njih je bilo najmanje 10 gore na spratu, oko nas i jedna ženska. I dole je bilo, posle muž mi je bio na prvom spratu. 7-8 naš su sprovodno svi išli dole, poveli nas. S tim vidjela sam muža izubijanog, lisice na ruke. S tim nisu nam dali da pričamo svoja prava koja, na primjer, nismo zaslužili da smo uhapšeni bez potrebe koje nismo počinjeli da budemo biveni bez ikakve krivice. To nije ni pravno, niti je na današnje nigde to da postoji. Pretresano nam je, ja sam zavikala da se popnem gore tašnju, samo da uzmem žensku, računajući da mi je tu nakit i novac koji normalno imam, nije mi dalo se. Jedan od njih je rekao da sedim i mogu da budem bivena opet, ako još dalje budem govorila. Onda su pitali po nešto onako kut šta, što nama nije bilo jasno šta pitaju. Vidjet ćete vašeg Boga, psovke nije bilo, onda je bilo maltretiranja dosta, kako da je oni su gledali, jednostavno mene je bilo strah, ne daj Bože bilo je puno nekog silovanja, Snahe. Ipak je iz krveta bilo, gledajući njihovo ponašanje, koliko divljaci, ne računajući, rekla sam im ovo u Srebrenici nije postojavalo ili Draže Mihajlović nije ovo radio za Svjetski rat, nije bilo ovoga. Šta radite sa nama? Muž mi je bio krvav, sina ni vidjela nisam, kud je već izašao. Rekla sam nekoliko puta da još ću da izađem da vidim sina, ubijte me, hoću da vidim sina. Njega su izveli u dvorište i življavali se nad njim. I posle izvesnog vremena su ga uveli i rekli mu 3 riječi imaš pravo da kažeš. On je rekao tata, mama, ja ne znam ništa. Ne znam šta je ovo. I izveli su ga. Onda su uzeli neke svedoke, pretresali su kuću. Našli ništa nisu, pokupili su nam njegove putnu ispravu, telefone naše koje smo mobilne imali i novac koji je bio u mojoj tašnji, nakit. Onda sam ja rekla za nakit, to je bilo ko mi, 40 godina smo, ja sam 60 godina, 40 godina kad živiš, ako ništa, nekad jednom djetetu uzmeš prsten ili nešto, to nije validno da nam uzmete. Nakit nam nisu uzeli, novac jesu. I stašnje moje. Ja sam otac Ejupa Zukovića, ja sam Abbas Zuković. Bili smo na iftaru uveče, pa poslije sufur, čekali sufur, sedimo do sufura, ne spavamo nikako. I poslije smo legli. Kad smo legli, i oni su došli u 5:30.
5,5, 6 sati, ja mislim, Aženo. Ali tu sad tačno za sat ne mogu garantovati. Ja sam gledao dole televiziju, nisam mogao da spavam, gledao sam dole televiziju, oni su odekane, slomili ova vrata, slomili se ona ulazna, ova. I samo kad su trčali, on me udario boksom ovde. Jedan od žandarmera? Jedan od tija koji je, ja sam mu rekao i rekao, halal da ti je, koji me udario, sad da znam, halal da mu je. Jer ja sam tvrd čovjek, ja sam boksovo i to, ali ovako da me onesvestio i da me upropastio, ovo nisam doživio. A ja sam boksovo dugo vremena. Kad me obalio do lekane, još prišao pa kolenom ovdje u stomak me udari. Nabija mi lisice i stegom mi lisice ne mogu da mrdnem, jaočem, kukam, vrištim, pištim, neće da mi popuštu lisice. No me one posle ispravljaju, prevrću me, obrću me, te me posadiše na fotelju, te sam seo na fotelju i lisice mi stoju na rukama i kad dovedoše ženu i snahu ozgova. I žena vrišti, pišti i ona kaže gdje mi je dijete? Oni dijete su izveli ozgo, su počeli biti dijete do ovdekan. Ovdekan, evo možete ovo da snimate ovo što je. To su ga bili. To su, beše ovo sve krvava. Ova strana. To beše krvavo. Tu je povraćao. Evo on, da li su kvasili pa su ga svežili. Da je bio u nesvest, da li je šta je bilo, ja jedini Bog zna i on. A inače, ja ne mogu vi kazati, jer nisu ni dali ni da ga vidimo, ni da priđemo k njemu. Žena je 100 puta rekla, da vidim dijete i ne bijte mi dijete. I povodom čega, šta je, kako je, nisu htjeli da kažu to ništa. Kaže, jedan zavika iz te mafije. Kaže, znaćete, ubio je čovjeka. Kakvog čovjeka, kumite Bogom. Samo sam mu to zavikao. Kakvog čovjeka, kumite Bogom. Kaže, znaćete vi. I hoćeš da radiš ti za nas. Rekao, šta da radim? Šta da radim ja za vas? I tu sam prišuteo, nisam mu odgovorio dalje i tako to. Oni su poslije, bili su što su bili, žena je si išla i snaha, kaže da govorite što ve pitamo. I tako to. I one su poslije po nešto pitali šta je, kako je, gdje je, ovo, ono. I tako to. I pitali su da li imamo nešto kao ili od oružja ili ko ti ga zna. Rekao, nešto van zakonito nema ništa. Van zakona nema ništa. I tako to. I žena traži dijete i on je na jedan dođe i uvede ga. Kaže, samo 3 riječi imaš. 3 riječi samo da kaže. Kaže, tata, mama, kaže, ja ne znam ni kaže šta bi ovo. Ni šta je ovo. I tako to. Oni su njega izveli. Poslije su tu dekan počeli da pretrese. Da oduzimaju telefone, kartice, neke papire, pare, zlato, tako to, sve što je imalo. Tu su čupetali, vukli i to. Žena kaže, ne smijete nakide uzimate i ne smijete to. Pare su moje, pare mi čuvamo i to. I tako to. Oni, i tako oni poslije uzeli su to. Kaže, to će mi se vratiti šta, kako li, ne znam ni šta reče. I tako to. Oduzimali su to, oduzeli su i poslije Aženo, poslije šta bi ono, kad... Ništa, uzimali su. Zapisivali su zapisnik tamo. Jednostavno su nasilni.